narod pita, 0677-300-300. Pre nego što nastavimo sa vašim uključenjima, ponovo ću vas poslati na portal Pink.rs, zato što je Aneli progovorila na otvaranju Narodne TV o odnosu sa Filipom Carem, imala je samo reči hvale za njega, otkrila je kako je vrlo šarmantan. A o čemu su oni to pričali i kakav je njen celokupni utisak na Filipa Cara, pročitajte na portalu. Također možete da zavirite i na snimak venčanja Jovane Ljubisavljević i njenog izabranika Bogdana i možete da pročitate da li je uzela njegovo prezime nakon što mu je izgovorila da. Sudbonosno da. Tako je. Mićo, jel si vidio da se Jovana udala? Drago mi je, Jovana je bila sa mnom zadruzi, imala je neke turbulencije, imala je, kao se kaže, od seja do očaja, pa se vraćala, pa tip tako, znači, ušla odem sa Stefanom, poslije to su se razišli i drago mi je to da je sudala, eto, ja želim se usjeća ovoga svijeta, neka uživa u životu, nek se bavi stvarima koje voli, nek živi sa čovjekom koga voli i to je to. I u drugom je stanju također? Nek je živa i zdrava i nek se porodi sa, kao što kaže, nek dijete bude živo i zdravo. Kad smo kod tog drugog stanja, eto, Žana nam je malo preotkrila da ima neke informacije da je Stefani trudna. Međutim, meni se, nakon što si ti rekao da je trudna sa munjezom, oglasio Ivica i rekao je ako je trudna, nije sa munjezom. Što meni negde govori, mislim da ste i vi shvatili isto da je to sa Zolom, Slađo. Kako bi ti reagovala kada bi zapravo Zola čekala dete? Pa Ivica je Zolin drug. Pa Ivica je Zolin drug najbolji. Iskrena da budem, pa što se mene lično tiče, ja smatram da Zola jedva čeka da postane otac, tako da bi se radovao verovatno ako je njegovo dete u pitanju. Zaista nisam u toku, ali evo, naprimjer, što je Žana rekla, čak nisam ni čula da je trudna Stefani. Mi smo nešto tamo komentarisali da je ona trudna već sa munjezom u Eliti kad smo bili, ali što se, ja sam mislila da je ona sa matorom u ljubavi već dugo. Dugo, evo, kao što je Milica mislila, to sam mislila i ja. Tako da sam baš sad ovako malo zatečena, ali vidiš, naprijed, Žana ima potpuno druge informacije, tako da... A jel bi bila zatečena kada bi stvarno bilo tačno to što Ivica kaže, odnosno nije on direktno rekao, ali negdje nam je ostavio prostora da to zaključila sami? Ne, bi bila zatečena, apsolutno. Zato što ste i ti i Zola pričali o tome. Pa jeste, naravno. Pa ja generalno ti kažem iskreno što se mene tiče, ja smatram da dvoje... kada su zaljubljeni, smatram da svaki par, po mom mišljenju, treba da priča o detetu. Smatram, ako nisi u vezi sa dečkom kom bi rodila dete, ne razumem zbog čega si sa njim. Tako, ja bar gledam na sve to. A si ti svakom svom dečku htjela da rodiš dete? Pa, kada sam bila u najvećem ljubavi, naravno. Naravno, tako da što se mene lično tiče, nikada ne bi bila sa dečkom u vezi, ako ne bih pomislila da je on idealan otac sutra. A kad ti provališ da on idealan otac? Da bude, pa naravno, čim kako se ponaša prema meni. Kad provališ, posle koliko vremena treba? Kako se ponaša prema meni i kako se ponaša prema svojoj porodici, kako se ponaša prema svojoj majici, kako poštuje svoju majku. Ja to odmah tako razmišljam. Tako da možda to nije moje razmišljenje, ali što se tiče Zole, Zole želim naravno sve najlepše, iako je trudna, ako Ivica imate neke informacije, iako je ona, Stefan je trudna sa Zolom, naravno ja želim sve najbolje. Stane, ovako, a šta ti primjetiš, na primjer, kad si prevala da bi Zola mogla... Ovo, zaista ne znam o čemu pričaš, Mićo. Pa Zoli, tebi... O moje bivše ljubavi to je bilo i ne bi zaista Zola komentarisala, da. Ne sam nove informacije... Od pre godinu dana, da. Stani, Zola, vi pričate... Ja i Zola smo bili zajedno i ja sam želela naravno da budem sa njim. Ja stvarno ne znam o Stefani ništa. Ti sada meni nešto pričaš. Pitaj Žanu odakle njoj informacija da je devojka uopšte u drugom stanju. Ne, ti kažeš, pitate Maša, ti kažeš da Zola Ivica ovo. Ja kažem, kad je bio Zola sa njom? Ja ne znam zaista o tome. Ja sam rekla moje mišljenje. Šta je mišljenje? Moje mišljenje, ako je Stefani trudna... Da treba da rodi Stefani zbog djeteta. Naravno, ako je Stefani trudna... Je Zola pokazao kao premuška? Pa to ne znam zaista kako se pokazao. Dobro, čim je Slađa htjela da mu rodi djete. Ja pitan Slađu, kada je ona osjetila da Zola... Prema meni se pokazao kao pravi muškarac.
I prema Slađici i Jagodini? Ne znam zaista što se tiče tih stvari, zaista. Okej. Okay. Ja sam ti rekao da sam malo pre se probudila iz anestezije i malo sam kompozna. Kompozna. Slađe zbog! Anestezija! Milice, Terza je u prethodnom gostovanju otkrio da je njegov prijatelj video Zolu i Miljanu zajedno. Dobro, da. Pa ja isto znam za tu informaciju, tako da ne mogu da je tvrdim jer nisam ja lično bila tu, ali znam za to. Tako ali su viđeni? Pa da, ali eto, mislim, koga interesuje Miljana i Sola više. Šta ima moguće, šta je, ova su mi ovdje. Ja, hvala ti Bože što nijete... Što si oženjen, Mićo. Što nijete društvene mreže, ja to tamo toga. Ja... Znači, sada, ona kaže da je sam u njezom Stefani trudna. To nije putem društvenih mreža, mi će osaznat. Ona kaže, od strane nekoga. Ona kaže da je rekao Ivica da je to... Ja ne kažem Maša. Meni je Ivica, ja volim te. A ti što na svoj način... Ne. Mene je Maša pitala moje mišljenje, da li bi ja imala nešto protiv, apsolutno. Ne nešto protiv, nego da li bi to onako malo pogodilo potrasno s obzirom... Ne bi zato što Zora bi bio prvenio divan. Apsolutno ne, jer ja sam već... A onda idemo do toga da se zabavljaju Maša ova, kao zove... Jako lepo sreću zaljušena. Stefani Mato. Stanđu, što se ovdje radi? A ble je Miljana i Zola. A ble je Miljana i Zola. A šta će na to reći Marija Kula? Ja, ljudi moji, ali zato kreće elitaš na osam. Sve elitu, budite svi trudni, ženite se, dajte se, zvonite se, da se ne ima čime baviti. Joj, majko moja, nije sva svoj držav. A dobro opet kažem. Mićo, komentarisali smo mi to obnavljanje odnosa Miljane i Zole. Miljana kaže da su oni u nekim korektnim odnosima, da se druže, komuniciraju, ali da se nisu vidjeli, a to Milica i Terza imaju neke druge informacije. Ja znam informaciju ovako da je Miljana govorila mjesec dana pre kraja realitija, nebitno koliko, da ona neće ni slučajno ako Zola bude u osmici. Ma, ni slučajno. Da su svi njeni uslovi sam da ne bude Zola. To je Miljana govorila, da svi sjeća da Miljana to govorila. E sam mi jasno kako za nekoga koga ne želiš da vidiš u životu bilo gdje, odjedno imaš neku priču da se družite to. Ok, ništa spore s onom družim, samo da kažem šta se desi kod njih. Da toliko žele nekome loše, pa šta se onda desi kod istih ljudi da jednom drugom žele dobra? Šta se tu izdešava? Šta se dešava da ona njemu... Da ona rekla... Znači, jedin uslov nije ne samo da on ne bude u realitiju. A njegov da ne bude ona. Jer on kaže da ga ona uništila, ona kaže da je uništila nju. A onda oni tajno se viđaju, kako vi, kad ja to ne znam, sad sam to čuo ovde, onda se oni tajno viđaju mimo realitija. Pa onda uđu u realiti kako ona uđe ili on, pa on u sklovina, pa ona neće poći, on i onda to, pa na kraju onda on uđe pa budu zajedno, pa onda opet se... Od ljubavi do mržnje linija je tanka, Mićo. Da li je to ljubav ili linija? Mislim da je prije linija nego ljubav. Žana, je li ljubav ili navika? Pa ne znam kako bih mogla da prokomentarišem to, s obzirom da bi se složila s onim što je Mića sada rekao. Definitivno je Miljana to pričala posljednjih par mjeseci. Samo to je bilo ušlo. Ako on bude ulazio, da ona definitivno neće ući. Neće i neće. Ali negdje eto to gledamo posljednjih... Ovo kažem ako istina da je ona komunicirala sa Zolom. Ja sam podržao... Tako, izvor je evo Milica, izvor kaže. Ne, Milica, ja mislim da je Milica kada je rekla da ona to zna, ja Milica to vjerim. Ne, Milica je potvrdila da je Terza video... Miljano i Zolu u Kaluđerici i u nekim apartmanima zajedno. U Kaluđerici? Kaluđerica. Da se tu viđaju, tako meni tem za rako. Viđa se Dermijenta Niš, a viđa se u Kaluđerici. Ja sam u šoku. Nekad je bilo eto selo. Tako je meni Terza preneo i znam da Miljana... Ali ajde nista da komentariš, malo komentarisala ona mene vrlo ovde, iako ja nisam bila tu. Bespotrebno, tako da ja iskreno znam da Miljana Zolu moli, naravno, za seksualne odnose kao i dalje, da ga ucenjuje i tako dalje, da mu slika ove, kako sad to da objasnim, novčanice, ono, kao ajde, veruj mi, ubacit ću ti ja, zamolit ću ja za tebe, tako dalje, tako da to što je pričala tamo, to je tad važilo, sad više ne važi. A to Zola nekome pričao? Tako da, ne, to je Terza video, razumeš, tako da Miljana, i meni Terza prenao, sad mene Terza da laže. Zola je morao nekome da ispriča. Neko je to pokazao. Da, a mene sad Terza da laže, iskreno, on mene ne interesuje. Ne, ne laže, što Terza to lagu što je možda. Ispričao kad je bio narod pita kad se
te teme, inače ja to nisam ni znala. Meni samo nijasno to, znači, žena pričala prije dva mjeseca da ga ne može da točima, da je on, da je on uništio njoj život, da je u nakazu, on njoj, meni, što je došao, meni kukao, plakao, da ga je uništila, da još nema dalje, da je posudio 6.000 eura da uzove drobu, da mi to bacila, zapala, uništila, podredala, uništila, ne znam, ljevala kesir, ne znam šta je radila. Sve najgore, čovjek kad je izašao napolje, depresivan, nikakav, uništen. I sad jedno da mu je ona životna vadiona ili on njom, ja to ne razumijem, zaista mi je. Onda ja moram da kažem sada da ja onda sumnjam u sve. Hajde! Ali oni poslije, njima je ista priča, svaki reality, sve isto. U pauzi su okej, ulazi se u uslovi, onda veza, svađe, tuče, sve najgore razlazi uz najgore kletve i najgore stavlja. Onda ja više ne znam šta da mislim o tome. Slađe, li si ti u kontaktu sa Zolom? Pa nisam. Što? Iskreno. Otkud to? Pa nismo ja i on u kontaktu već možda od moje prve operacije. Bio je na moru, tada smo bili u kontaktu, poslao mi je neku moju pesmu omiljenu i to je to, tako da... Znači, izražati ljubav. Ne, apsolutno nismo više u kontaktu, tako da i ne znam zaista ni što se tiče tih komunikacije, to sa Miljanom i to, apsolutno sam, kako bih rekla, neinformisana i neobaveštena. Znaš, mi je nijasno. Ali mene to apsolutno i ne interesuje. Ja imam vezu koja mene zanima, tako da me to apsolutno... Znači, ovako Slađa su uzdržana sad zbog te veze, da bi pokušala da je održiš. Pa naravno, Bože, pa logično. Zamislite, ja, na primjer... Navikli smo da ti budeš onako otvorena, iskreno, direktna. Pa ne, nego zamislite da ja imam dečka i da on priča o nekoj bivšoj ljubavi, devojci i ostalo. A tebi zove bivša ljubav. Pa dobro, okej, ali smatram da je to sve ispričano. Ali on bio s tobom, bio sa njom zajedno, Slađa. Kako misliš zajedno? Šta kažeš? Kako misliš zajedno? Zajedno, bio s tobom i sa njom bio. Dobro. I ti kažeš da je to ljubav tvojeg života, da mi rodila dijete. Ja nisam rekla da je ljubav mog života. Opet to rekla, Slađa. Ne, ja sam rekla za mog trenutnog dečka. Ne, ti se kao opet ovdje tu je ljubav. Ne, ja sam rekla za mog trenutnog dečka da je ljubav mog života i da mi rodila dijete. A šta sam rekla pre godinu dana, ja sam rekla da sam to zaboravila. A šta si rekla sad rekla Zola... Da je bio Slađa, tvoja ljubav. Da je bio, da, ali nisam rekla da je. Dok nije upoznala novog dečka. Da je bio jedna od najvećih ljubavi, je rekla. Tada, kad je bio sa Miljanom isto paralelno. Da. Jesi znaš da je bio paralelno i sad nekad bio s tobom? Ne. Ne znaš? To ne znam. Možda nisi od maske. Pa nisam obaveštena. Hvala. Razumiješ. Nisam obaveštena, biću o tome što ti sad pričaš. Meni tek sad ništa nije jasno. Pa ni meni isto, apsolutno ništa nije jasno. Ja samo kažem ono što vi imate, te izvore, na primjer ono što Žana ima. Milica, što ste vidjeli, šta ste vidjeli, ti šta si video, apsolutno ja ništa nisam čula. Šta, jedino te mijenjamo sa Slađom iz Jagodine, onda okej. Imam vezu, apsolutno me ne zanima ko se miri, ko je s kim u kontaktu, kakva je situacija, apsolutno ne. Ne, ja ne razumijem. Ako kažeš prije 10 minuta da bi nekome rodila dijete, da to doživio nečemu, onda kažeš da se to ne interesuje. Ja bih njegu rodila dijete. Ne mogu da se naglašava, Mićo, molim te. Ne, nego ti sada radiš takve stvari. Nos ne vede sa glasom. Apsolutno to radiš, ja tebe vrlo dobro poznajem. Molim te, boli me malo glava, ne mogu da se nadjačavam. Rekla sam šta sam rekla. Rekla sam šta sam rekla. Ali nadjačavaš mi se i ne daš mi da progovorim. Ja pričam normalno što sam progovorim. Ne, okej, pričaj. Ti se dešaš, ja ne. Okej, pričaj. Ako tako misliš, u redu. Nisi jasno što slađe, majke. Jasno, pa ne moram ni da ti budem jasno. Ja sam jasno ako me treba da budem. Ne da, slušaj, ti ako si ljuta, nekoga to je tvoj način, ja ti kaže... Ne, ja nisam ljuta. Zola je bio sa tobom. Ja ti kažem šta je bilo. Ti si ga predstavio da ti je dečko, on bio sa minimum paralelno. Znači, bila ljubavnica. I poslije šutno Zola nju bio... Ja zato ne znam. Da, Slađa, vidiš da priznaje bila ljubavnica, to je cijela priča. Ja zato ne znam, stvarno. Evo, ja znam, evo. Dobro. Znači, zna se da je najveća... Evo, ko je najveća ljubav Mine Nikolić? Zola. Jasno ko dan. To je jasno svima na svijetu. Pogotovo kad uđeš u vezu sa Zolom u realitiju ili u toj nekoj pauzi između realitija gdje je normalno... Evo, sad se opet pogledaš. Da li je Miljana kad je izašla prošle godine iz realitija otišla ko Zole u Derventu? Da. Da li je bila ko Zolu u Beču? Da. Da li je bila ko Ivice Zolom prijatelja u Doboju? Da. Znači, Miljana ide uvijek tamo gdje je Zola i Miljana voli Zolu. Uvijek se vraćaju jedno drugom. Normalno, to ja priznam cijelo vrijeme. I sad Slađa mi predstavlja Zolu kao nije on najče... Zola Slađa ko najveću... Ne, ja goniš da priča Slađa.
Nisam slađao. Nije mesno, ona to sve zna. Znači, ispada sada da je slađa bila zona ljubavnica. Tako ispada. Možda je slađa, zbog toga ne znam, nisam ja tu rekao. Ja samo kažem kako to ispada. Jer mi za neinformisane, za neupućene, Miljana i Zola nisu nikad preklonili vezu. Oni su preklonili samo odnos. Vezu nikada ne. Oni su u vječnoj vezi. Da. Da li je to na daljinski, da li je to na ne znam našta, on su u vezi cijeli život. I Zola, ma šta god njemu Miljana da uradi, on se njoj vrati ili obrati, to šta uradi god Miljana Zoli, ona mu se vrati, to je kod nje tako. Plakala je, kune ga, nema šta mu ne govori, sve najgore i obratno i na kraju imaju seks. Ili se jedno drugo vrate, budu zajedno, obnove vezu i to neke. Ali Miljana je smiješna kad Miljana kaže, mi smo sada, kako ona kaže, u odnosima... Prijateljskim. Prijateljski odnos, mislim neko 25 godina pa bi... Tako rekli sada, da nisu vezi, nego samo su dobri. Ja verujem, evo. Dobro. Ali se viđaju u Kaluđerici. Pa ako imaš prijateljske odnose, popiješ kafu na Trgu Republike, stiješ popiješ kafu sa drugom. Kažeš, evo me, ja sam sa drugom. Pazi, ja prvo ne verujem u odnose kad je neko u vezi da mogu postati bude drug. Može biti poštovanje. Drugarstvo ne. Ne možeš biti drugačije. Ja sam čuo u Zadzi milion stvari, ali čuo sam to... Miće, žena se ne slaže, ona razvedena žena, ali s bobancima u nekim boljim odnosima. Odnosi, da, ali on se ne druže. Jel se družite, žena? Družimo se. Vi ste stalno zajedno po stvarima. Onda... Meni to... Moguće, da. Meni je to... Okej, imaju pravo, ali meni je to malo čudno. Ja ne mogu da budem sa nekim... Snežanom, jel bi mogla sa Snežanom da budeš? Ne, kako je neko svijet da budem poslije toga, kao mi smo tačno, ne razumijem. Meni je to... Ja se... Ja ponavljam. Poštovanje, da. Nekoga ko ti je rodio djecu, nekoga s kim spravio godine, da. Poštovanje, da. Ali da budem ja sa mojom ženom druga, šta? Da ona bude drugim čovekom, a me kaže druž da popijemo kafu. Što ne razumijem? To je za mne bolestno. Dobro, hajde da uključimo i nekoga od vas. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče.